Ovo je treći video, ne ispostavlja se istu temu. Prvi video sam snimio, danas je nedelja, prvi video je nastao prošle nedelje, ali u stvari trebao da nastane dan pre toga u subotu. A pre 2 dana u petak nastao je drugi video i danas u nedelju treći deo, znači ovo je neka trilogija koja u suštini govori o istim stvarima, ali na potpuno različite načine. U prvom delu razrazivao sam temu iz Mundaka Upanišade, alegoriju dve ptice. U drugom delu razrađivao sam moje otkrovenje o duhovnom značaju fantastičnosti. I u ovom trećem delu uvešću učenje iz Yoga Vašište, koje sam u stvari prethodno imao nameru da ubacim u prvi deo, ali nikako nisam našao povoljan moment, i u drugi deo. I evo sad sam napravio neku celinu s ovim trećem, pa ću za početak prvo da rekapituliram one stvari koje sam obradio u prvom i drugom delu. U prvom delu, dakle, glavna tema je bila priča o dve ptice koje žive na istom drvetu, pri čemu jedna jede plodove s tog drveta, tuguje, raduje se, ukratko radi sve one stvari koje radimo i mi, i ona predstavlja nas, običnog čoveka. Ona druga ptica koja živi sa njom na tom istom drvetu ne radi ništa, nego sve vreme gleda u nju, i ta druga ptica predstavlja naše pravo ja, našu dušu. Zaključak te priče o dve ptice je da treba prekinemo sve svoje delatnosti i samo da gledamo onu drugu pticu. I pri tome sam takođe obratio pažnju na ovladavanje čulima, da bi uopšte tako nešto bilo moguće, da možemo da se odvratimo od stvari kojima smo zauzeti sad i da gledamo u našu dušu, u naše pravo ja. I potom sam na kraju uporedio dušu sa čistim kristalom, čistim dijamantom, pri čemu sam pokazao da čula mogu da registruju samo ono što se odražava u čistom kristalu duše, to jest odraz svih onih stvari oko nje koje smatramo pravim i stvarnošću. U drugom delu uveo sam pojam fantastičnosti, koja velikim delom definiše moj život, moja duhovna stremljenja, i takođe utiče na sve ono što ja radim u mom životu, a što se možda ne vidi sa neke uobičajene tačke gledišta, nije vidljivo drugima, ali meni je tako vidljivo i sve što radim obasjava u sasvim drugom svetlu. Pokazao sam da je znanje koje stanuje u ajznoj čakri u centru glave kralj sveg znanja do koga mi možemo da dođemo kao ljudska bića. Postoje znanja u svakoj čakri, prvoj, drugoj, trećoj, pri čemu ono
u 6. ulaznoj čakri predstavlja krunu svega. I da je iznad toga Bindu, koji je centar fantastičnosti, i da je iznad toga, na samom kraju naše duhovne evolucije kao ljudskih bića, Sahasrara, koja u stvari predstavlja onu realnost koja jeste i u koju mi konačno treba da se smestimo, napuštajući sve ovo što smatramo stvarnim. To je takođe perspektiva u kojoj bih želao da stavim čoveka, i koja u stvari pokazuje da mi stojimo na nekakvom prelazu između životinja i bogova, anđela i tako dalje, pri čemu naša najniža tačka, prva čakra, Muladhara, predstavlja najniži nivo na kom čovjek može da funkcioniše i na kome u stvari funkcioniše otprilike oko 20% ljudskih bića. Ta prva čakra je najvišlja čakra životinja. To je njihova Sahasrara. Mi takođe imamo te životinjske čakre u nama, koje se prostiru od stopala do te prve čakre. U njima živi svet životinja i životinje tako na taj način pospešuju njihovu duhovnu evoluciju. Na sličan način, naša Sahasrara, najvišlja tačka koja je na glavi, je najniža čakra bogova. Znači, po našem obogočovečenju, po završenom procesu nastanka Boga od čoveka, mi dolazimo na božanski plan u kome je naša Sahasrara, najvišlja čakra kod ljudi, u stvari najniža čakra. I onda se takođe penjemo gore. Postoji mnogo nivoa iznad ljudskog nivoa egzistencije i ispod ljudskog nivoa egzistencije. I takođe postoji nekoliko glavnih nivoa ljudske egzistencije, pri čemu svaka od čakri u stvari predstavlja svet u kome mi funkcionišemo, i takođe milion finih prelaza između čakri, koji takođe predstavljaju i ostale čakre koje u našem telu postoje. Ima ih nekoliko desetina hiljada do nekoliko stotina hiljada, zavisi kako šta računa. Ali postoji nebrojeno mnoštvo svetova koji su dostupni ovom jednom telu, sad u ovom trenutku. Sa malo vežbe ili sa malo više vežbe mi možemo da dostignemo i one nivoje koji su normalno van našeg dosega, a potencijalno su uvek bili tu nama na raspolaganju. Isto tako, kao što smo i odavno napustili one niže životinjske nivoje postojanja, među kojima takođe postoje velike razlike, gradacije, nijanse i tako dalje. U toj priči o dve ptice, samo u drugom delu,
objasnio da je postojanje one druge ptice u stvari ta neka protivteža ili, ako hoćete, odskočna daska za sve one stvari koje mi radimo normalno u ovom životu, i da takva protivteža u stvari uslovljava pojavu suprotnosti. Samo okretanje od one druge ptice u koju smo prvobitno gledali izazvalo je pojavu nečega što smo mi označili kao znanje, i to sam objasnio na Adamovom primjeru, koji je pojeo jabuku koju mu je Eva donala i shvatio je razliku između dobra i zla. U nekoj Božijoj po nekom njegovom scenariju nikad nije trebalo to da se desi, ali eto, desilo se i to je nas dovelo danas ovde, da mi u stvari tragamo za nekim smislom života, često nezadovoljni i nesrećni. U mnogim situacijama vidimo da to nije sve, da to nije to. Neki od nas češće, neki od nas ređe, tako dalje. I taj drugi deo sam završio zaključkom da je sve u stvari jedno. I da postoji u stvari samo ta druga ptica koja ne radi ništa. Da kažem postoji, mislim da je ona realna. Od nje nastaje prva ptica i sve druge stvari koje i ne vidimo, a koje nisu ni toliko važne. Svemir je preput tajni koje nisu sve važne za nas. Mi možemo mnogo toga da saznamo, ali postoji jedan put ili autoput kojim treba da idemo bez mnogo zadržavanja na usputnim stanicama, mnogo zadržavanja u razgledanju pejzaža. Život zna da bude tako zavodljiv da mi vrlo lako zaboravimo naše odredište koje smo sebi zacrtali pre tog putovanja. Ono što je Adam uradio pojevši jabuku je upravo suprotno od onoga što misle da treba da uradimo. On je sišao sa nivoa Sahasrare, sa nivoa realnosti gde je drugovao sa Bogom, preko tog čudesnog i magičnog bindua, pri čemu se pojavljivale neke zmije, neke jabuke, iskušenja i ostale čudne stvari, i konačno došao do nivoa znanja, Ađna čakre. Njegovi potomci su tonuli sve dublje i dublje. Konačno u ovom delu želim malo više da opišem učenja koja su izneta u knjizi Yoga Vašišta, i koja se direktno odnose na ono o čemu sam pričao u prva dva dela,
ali je cela priča, ceo stil pisanja na izgled totalno drugačiji, nema nikakve veze sa ovim što sam pričao prva dva dela. Ja ću do kraja pokazati da je to jedna ista stvar. Usput da naglasim da je ta Yoga Vašišta najbolja knjiga koju sam ja pročitao, a pročitao sam ih stvarno mnogo, na stotine. Najkonciznije izneto znanje koje se tiče našeg glavnog puta, naše uloge u ovim životima kao ljudskih bića. On kaže da svet ne postoji. Ne postoji kao onakav kakvim ga mi doživljamo kao svet. Jer, kako kaže on, sve je svest. Sveta je jedna stvarnost koju mi vidimo, ali je doživljamo kao svet. Jer, kako kaže on, svet je odnosno proistekao iz uma. Postojanje uma omogućava i postojanje sveta. Od strane svet nestaje, ostaje ono što jeste. Isto to rečeno jezikom mog drugog videa je da je svet samo duga ili fatamorgana. I znanje i neznanje, i spoznaja i iluzija je omogućena postojanjem one druge ptice ili ti poluge, kako ona u stvari funkcioniše zaista, odnosno postojanjem suprotnosti. Kad se kaže znanje, to samo po sebi podrazumeva da postoji nešto što je neznanje. Kad je neko srećan, on je srećan samo zato što postoji nešto što se zove nesreća. To su dvostranosti, to su suprotnosti. To je svet u koji smo mi zabludali. To je svet koji počinje od ajna čakre. Sve što ulazi u ajna čakru odozgo predstavlja kralj. To je kralj sveg znanja. Ne postoji višlje znanje od onoga koje je stiglo u ajnu odozgo. Mnoga naše saznanja koje saznajemo na nižim nivoima svesti, u nižim čakrama, otpadaju, ali neka uspevaju da dođu do ajne, pokazuju se kao ispravna, istinita, i kad mi te znanja uspemo da vidimo u ajni, one izgledaju mnogo drugačije, mnogo detaljnije i u sasvim drugačijem kontekstu nego u tom kontekstu u tim čakrama gde su nastala. Sve što dolazi u Sahasraru odozgo je odraz Sahasrare od koje dolazi sve to
se pretvara u znanje u ađni, ali ne direktno iz Sahasrara, nego kroz fantastičnost bindua, koji kad stigne do ađne, onda je nekako obučen u odeću u kojoj ađna može da ga prihvati i prepozna. Ta fantastičnost bindua se ogleda u postojanju bogova, anđela, vilenjaka i ostalih čudesnih stvari koje ne postoje u ovom svetu koji mi znamo. Vašište dalje kaže, pred kraj svog poučavanja Rame, da je sve što je dotad rekao Rame u suštini netačno, ali da mu nije pričao te netačne stvari, Rama nikad ne bi postao oslobođen. Iz toga sledi da su sve knjige makoliko iskreno napisane, makoliko stručno napisane, u stvari glupost. Jer su nužno netačne. Međutim, istina je da mi bez takvih knjiga ne možemo. Mi moramo da progutamo gomilu takvih stvari koje se nama čine tačnim i super, ali za koje ćemo kasnije uvidjeti da su takođe netačne i nisu baš 100% ispravne. U jednoj glava, u jednom podglavlja Joge Vašište kaže se jedna veoma bitna, suštinska rečenica, veoma važna za razumevanje celog koncepta Vašištine filozofije. Kaže se da postoji jedina čista svest. To je jedina realnost. Desi se da u jednom momentu ta čista svest spozna sebe kao objekat svoje spoznaje, odnosno kad ta svest shvati da je svest i kad sama sebi postane objekat, tad se rađa svet. Prvo pa ego, na kraju svet. Iz toga sam ja izveo 3 jednačine, koje u stvari objašnjavaju mnogo toga. Ako pokušamo da meditiramo na njihovu suštinu. Prva jednačina direktno izvedena iz ove izjave je svest plus privid jednako svet. Znači, svest koja jedino što postoji, kad ona
upadne u iluziju, u tom procesu je moguće govoriti o nekakvom svetu. Druge dve načine su izvedene iz ove i govore nam da je svest jednako svet minus privid. Znači, sve što postoji, svet, kad iz toga oduzmemo privid, odnosno sve ono što nama izgleda da jeste, dobijamo čistu svest. I obrano, i treća jednačina definiše šta je privid. Shodno ovoj prvoj i drugoj jednačini, privid jednako svet minus svest. Ovo jednačinu je najteže shvatiti, ali u njoj se krije u stvari rešenje ili drugim rečima prava perspektiva u kojoj treba gledati sve ove tri jednačine i onu gornju izjavu početnu iz koje sam izveo ove tri jednačine, da i kao zaključak svega toga proizilazi da ono što vidimo zaista jeste, ali ne onako kako mi mislimo da to jeste i ne onako kako ga mi shvatamo. I u tu svrhu on na skoro svakoj drugoj trećoj strani navodi primer zlatne ogrlice ili narukvice, bilo čega od zlata. Zlatna narukvica je samo zlato. I on sam navodi primer zlatara koji kad prodaje zlatan nakit, bilo da je to minđuša, prsten, ogrlica, bilo šta, jedini način na koji on utvrđuje vrednost toga je da mu izmeri težinu. Za zlatara sve je to samo zlato. Za kupca prsten, ogrlice, narukvice i tako dalje. Na isti način sve ovo što vidimo oko nas je to što jeste, ali mi u tome vidimo ogrlicu, prsten, a to je u suštini zlato. Pre par godina napisao sam tekst u kome sam nas, ljude i uopšte živa bića uporedio sa kesama koje su skoro jedno 3/4 napunjene vodom, 1/4 vazduh i one su zapečaćene, zatvorene i koje plutaju na vodi samo zato što je u njima vazduh. Naše telo je kesa, voda u toj kesi je sve ono što mi o sebi znamo i na osnovu čega mi
pokušavamo da shvatimo svijet oko sebe. Vazduh u kesi koji omogućava da te kese plutaju po vodi je duša, naša večna suština. Vazduh se ne vidi, on nije važan, on nije značajan, značajan je sadržaj kesi. Tu leži zamka to je zagonetka koju mi treba da odgonetnemo. I dok sve te kese plutaju po vodi, šta u stvari predstavlja smrt? Smrt je kad se jedna kesa probuši, kad ovo telo više ne valja, kad ne može da funkcioniše, sva voda iz te kese se spoji sa okolnom vodom. Naše telo se pretvori u prah, u hranjive sastojke, za bube, bakterije, biljke, tako dalje. Gde odlazi taj vazduh iz kese? On je tu, meša se sa okolnim vazduhom, ne odlazi ni na jedno posebno mesto. Taj vazduh je sve vreme bio tu. Odnos kako ga ta alegorija postavlja, odnos između materijalnog i nematerijalnog je odnos između vode i vazduha u toj slici alegorije. Veoma je teško razmišljati o onim stvarima o kojima nikad nismo razmišljali, a koje su oduvek bile tu. Kao kad iznenada frižider prestane da bruji i da zuji i ti onda shvataš da je sve vreme brujao i zujao, ali nisi ukapirao, nisi imao svest o tome. Isto kao što atmosferski pritisak pritiska sve nas na zemlji, a mi uopšte to ne primećujemo, pa tek kad kosmonauti odu u kosmos, vidimo u stvari razliku, vidimo da tu postoje neki zakoni kojima se mi povinujemo, a i praktično ih ne vidimo. Na isti način i ovi duhovni zakoni uređuju naš život i mi im se povinujemo, bez obzira znali za njih ili ne. U zaključku, sve ovo može da se sažme u par rečenica. Svako znanje koje je dato i koje možda držimo najvišim ili finalnim, iznad svakog tog znanja je realnost na koje se to znanje odnosi. Jer znanje se ne odnosi na sebe samo. Nije samo sebi cilj. Ono na što se to znanje odnosi je stvarnost u Sahasrari. Do stvarnosti u Sahasrari
od tog finalnog znanja koje smo uspeli da shvatimo u vožnji, put vodi preko fantastičnog bindua. Moraju da postoje bogovi, demoni i nijedna religija nije uspela da ih eliminiše. To je put kojim mi treba da idemo. Suprotno od Adama koji je sišao sa Sahasrara preko Bindua do Azne. Mi treba preko Bindua da se popnemo u Sahasraru i to je naš cilj. Ćao svima.